Od sada dobijate na sve popust, na gift program, što znači sve što nisu knjige, čestitke, ne znam, torbe, bilo šta, dobijate 5% popusta, na druge izdavače isto 5% popusta, na Lagunu je početni popust 10%, u svakom kvartalu godine raste 5%, znači za pola godine ćete imati maksimalnih 20%, do sada je tu bilo 25%, međutim, sad se to malo umanjuje, ali mnogo brže se postiže maksimalan popust. Na tri knjige uvek dajemo 10% popusta, to je naš količinski popust, bilo kog izdavača, a samo ovaj mjesec na tri Lagunina izdanja dajemo 15% popusta, znači do kraja oktobra. I naravno, čeka nas i sajam i možda neke akcije i posle sajma. Imamo još jedan novi popust koji je uveden, a to jeste za nova izdanja. Knjige koje su izdate u zadnjih 15 dana su na 10% popusta, znači sve se računava. Vi ste član, dobijate minimum 10% popusta, kupujete novo izdanje, dobijate 10% popusta još, kupujete tri Lagunine knjige, dobijate još 15 popusta. Tako da zaista kad se izređaju popusti, u pola cene malte ne izađe knjiga.